kraj sezone i dosta smo bili iscrpljeni i fizički i emotivno. Tražiti nešto previše od mojih igrača bi bilo riskantno. Sad će neko reći da s time nismo riskirali. Riskirali smo i s time sa odbranom, sa tri štopera, ali smo bili dosta zaštićeni, ajde kažem, pozadi sa tri štopera, Gaja i Roda, da kao što si ti rekao, da izdržimo taj nalet, udar prvi. Posle toga, na 1-1, smo se vratili u naš, ajde kažem, jedan sistem koji ja obožavam, ali za to treba da imaš spremne momke. U romb smo se vratili, stavili smo Saleta i Pavkova kao dva špica, Bena iza špica i sa tri vezna, četiri pozadnji. Svi su momci odradili fenomenalno, iako smo imali malo vremena da spremimo, to je zahtevno kada se tri štopera, dosta toga može da ne funkcioniše tokom utakmice, ali na našu veliku sreću bilo je par grešaka, ništa strašno. Kad se pobedi, te greške mi ćemo ih memorisati, ali se brzo zaboravimo.